ukucanim golom. Gareša od Hajdarevića. Elvisa Hajdarevića, Lugovi. Je. Koliko je star burac? 3 godine ima, 21. aprila 3 godine napunio. Ajde, moj. Sva napunio. Ne, vam, ajde. Koliko kila? Ajde. 640, 50. Tu je, tu. Znaš šta je zanimljivo kod njega, Jara? Što ćemo ja i on zajedno rođendan, znaš? Ajde, moj. Ovo je kemo novi sportista, jel de? Novi sportista. Novi član. Yeah. Treba mu malo ne travim. Izgleda babo je zagrijan, sin zagrijan, sve je zagrijano. Ja sam je stari koridar. Kemo, naviko, sad ga uđe. Ti naš flag i halka i sve. Ali otići iz predulaza neće dok ja i ženama ne iznesu dvih kriške zeba. I ode. Čuj. On ga pusti kod sajnje kuće, on ide i svrati. I pojede opet, ja kupi mediju po onu vreću očuši. Više njemu izdaje. E sad ovo kako ga ne voda, tako, evo ako mu donesem neka. A naviku, on je moj. U drugu moje ono vrhu. Ništa mladi, iće s kilama kemom, dobro. Oće mu, ore. Da ti je onog zeka ništa ima jedan čekao. Mali mu ovako rači. Urati kraj, ali se ono. Gdje ste malo što? Bode u subotu, jel na... Ište je lako žensko, ali ja na Raškom polju. Da hoće... Šest. Da hoće baš ženska moja. Šta ti kažeš, burac? Hoćemo ga kupit? A? Ništa. Ne znam se prodaje ništa moja. Ovo je rano, ovo će Lugovi biti za 5-6 godina puno ko brok ima. Pa već su mi puni, baš. On je gore plako i on ga i kupio zato. Mi se već ne bojimo, baš. Eto kad je ga on kupio, imao 315 kila, a gledaj sad. Znači. Čuj, vam što kemi je. Gori mu. Nemaš ni jedne kocke. I kockama se kemo rani, nema šta. Ja, ono, se ima se to voli, ba. Anja, neću, ovo nema više ovako. Jedin koridoš koji je mlad, a koji ne uzme pare, bode svađe i umantarno, i svađe, i svađe vode. Jes, jedin nas ko zove, ne idemo vas. Plaćala se ne plaćala. Oko moje. Nije sve u parama, je. Ona... To je takvi je malo, jarane. Mora se i to reći, je pošteno. Po stolu. Polaki su najbolji kio. Ja sam... Ja sam na nje galamio, volam što će ti, a sad kad bi ga on pošao prodavat... Ti ne bi dao, ja. Pa nije, ne bi... To je njegov. To je njegov. Sada 5000 eura. Ali kemo, ja... Da ona veća bar stala. Ja volim hajvan. Ja sebi uzeo bar da natovim, da zakoljem do kojim dinama. A fina je štalica, nema šta. Pa nema, tu je... Nedavno je to zaklo jedno... To je od ove krave i ostavio. Štalica je fina. Ali ako ko ponudi kimo pare nekom plaći, mi će dobrat, jel? Ti ćeš mene smiri, sasto mara. Eura. Dva mara. Više marke nisu u vodi. Slušao te, Alan. Slušao. Ti ćeš ga izvest, ti ćeš ga u subotu izvest, pa ako izgubiš da se ti samotim. On je Muhammed. On će plaka, djeca plaću u gošte. A hoće on plaka, da mu kaže, ne, šta plakaš, to neki. U mene Muhammed znao od ukad Kemin ovako, ti bo njega ruka stoji, pa nije tvoj šta plaće. Ej, dede, kaže, pa ne. Ja ba je zavolim. Ovo, gdje se uvila ili je? Gdje se uvila? Pa na tvar imelaš 500, bravo. Može sad 500. Može, pa ima diko ja. Može, ima veliko. Ajde, nije to napravljeno po projektu. No, a što je se uvijek? Zato što je sve jedna ova greda nasmuta na nju. Pa jesu, što je svi stila, šta? Čime si Armirović, koja je na tuda? Nije to urađeno. Sad ćemo se malo pozniti. Ne treba za 18 reći. Kako će prosim? Pa ja, sad ćemo uzeti hrastove i... Pa povaći ovo sve i tisila. Znači, pa sad moraš ovdje baviti. Tako uzeti trevernu i podbaviti.
Pa ja mu opet kevo, ja... Tek burac sad bi on trebao krenuti ka tri godine. Ne mora, ne, ne, ne. Napunio, ono da se proširi napred, znaš, malo vrava. Pa boš, hoćeš da ovo ne vidite, ona pa iskreno boje da vidim kako će ovo realno. Njega je traba. Da je film u vuhu, hoće udariti rogom i sve to. Vidimo kako će se ovaj moj pronaći. Imao takav, od koga je potomak, šta? Koga je potomak? Pa mislim da je bio kod Mirze Fišeka. Kovač će bost sa njim. Ovaj, tvoj, tvoj. A moj od Nazika, od Đalića. Od Đalića, Traljezi. Od Mitraljeza je sin. Slušao, koji te ne znači. On će mene zadovoljiti, sam nek se pobode fino, znači ne tražim da pobijedi sad ovu. Znači, nek se pobode fino, pa... Da znao šta hranim. Šta hrani babo i sin, jel? Jesu. A? Ja. To sam radi njegi kupio, voli, hodao po koridama sa mnom. Zavolio, eto, hoće da mu kupim. Naziv mu dođe, mami tetak. Tako da mu je prodao, inače ne bi nikom ni prodao. I eto tako. Ja, ja, pa dobro vidi se da... Mi se zapaljivamo i na Azifu, na ovakvom ljepotanu što nam je prodao, eto. I on ima mašine, dobre. Sorry. Uj se ljuti, pa ma, nićemo u subotu. Burac, šta kaješ ti, Burac? Ništa. Kako ništa? Pobijed, izgubit, hoćeš? Sigurno. Pobjeda, a? Sopušta. Svaka čas, Burac. Vidiš, on je ubijeđen da će pobjeda. Svaka, samo pobjeda, reci. Ajde, bitno je samo. Nemoj plaka tako izgubi. E. A? A. Obećuje da neće. Ljudski je, reci, bitno da... Mora se, reci, malo i slagat, reci. Je li tako? Pa je li te straha oko njega? Pa nije. Ništa. Nije slušao njega, pa i voda ga on malo ovako. Jes da mu ja pomažem, ali... Samo pomaga. Male još. A, Burac. A ja? A slabo mu vrata, nešto si mu spremio. Moraš malo davat više. Pojačat ćemo, jel da? A? Štek, izvadiš malo tamo žita, malo. Samo hrani, nek se tradicija, u ugojima neće faliti, to je 100%. Neće u ugojima. Aja, nek je vama Bura sretno, pa vidimo se.